Što se tiče kućne nege, ona radi u svom standardnom sastavu sa dve lekarske ekipe, zadovoljavajući i potrebe onog kućnog zbrinjavanja, odnosno deljenja terapije, previjenja i tome slično. U dispanzeru za žene znate da radimo sa jednim ginekologom manje nego što su čak i normativi, ali ovo vreme COVID-a je pokazalo da po broju poseta koje mi imamo u ovaj dispanzer, ova tri lekara uspevaju da završe sve one, pre svega obavezne posete, odnosno obavezne preglede, prevashodno kod trudnica, i to je sasvim solidan obuhvat, a sve ostalo što se tiče onih nekada usluga na zahtev, tu je obim smanjen. Dakle, smanjen je broj poseta, tako da ova tri ginekologa koje mi imamo uspevaju da završe sve svoje obaveze. U hitnoj službi imamo standardnu situaciju sa 11 ekipa. Tih 11 ekipa, u zavisnosti od zahteva koje imaju, to su ti pozivi sa javnih mesta, iz porodica, oni zbrinjavaju ta urgentna stanja, uz to njihova služba za sanitetski transport, ona je imala u prethodnom periodu veći obim posla, prevashodno zbog transporta ovih COVID ugroženih pacijenata, pri čemu treba naglasiti da i sam transport ovih pacijenata u nekim posebnim okolnostima sa povećanim rizikom po osoblje koje ostvaruje taj transport. Tako da, kada napravimo rekapitulaciju, možemo da dođemo do jednog zaključka da zbog organizacije rada u COVID sistemu, mi smo do sada uspeli da zadržimo i sve ono što je neophodno da u okviru svoje obavezne delatnosti dom zdravlja izvršava. Zaboravili smo da spomenemo stomatološku službu, koja takođe u ovom periodu, evo bit će dve godine, radi u smanjenom obimu, ne iz razloga što ima manje kadra, nego iz razloga što su i posete stomatološkim službama i za odrasle i za decu smanjene zbog rizika prenošenja same infekcije. Ja sam sticajem okolnosti ovih dana dobio i mišljenje Zavoda za javno zdravlje o tom devetomesečnom izvršenju naših ugovorenih usluga sa filijalom Republičkog fonda i jasno se vidi da na osnovu fakturisanih usluga, na osnovu te fakturisane vrednosti, na osnovu koje se i vrši sagledavanje naše delatnosti, otprilike su procenti izvršenja na tom devetomesečnom nivou nekih 50-60%. Neke usluge malo štrče iznad tih očekivanih 75%, ali svakako da je očigledno da razlog za ovakav obuhvat stoji upravo u pandemiji COVID-19.